brate. Ljudi me stalno pitaju, džebra, tebra, brate, znaš ti da varaš na kartama? Odgovor je znam, brate. Ali evo ne s tim da se hvalim, naći me neko s kim sam igrao karte i polomit će mi prste, tako da, evo, pokazat ću ovu ovako malu kockarsku demonstraciju. Sad vam pokažem šta je moguće sve da se uradi sa kartama. Da ih promešamo, da bude kao pošteno. Možemo napad da ih presečemo. To bi bilo to. Sad, treba mi 4 keca. Kockarska demonstracija da ćeš bolje karte nego 4 keca. 1, 2, 3, 4. Ovo je odlična ruka u pokeru između ostalog, tako da ćemo baš nju i da koristimo. To namestim crvena, crna, crvena, crna. Ovako lepše izgleda kad se postaje ovako. Neka ih ovdje. Sad, potrebna mi je jedna karta da se zabere. Nebitno koja je da si tu, ja bih pustio da izabereš, ali ovako morat ću ja za tebe da izaberem. Samo da vidim. Dama srce. Brate, ovo je odlična karta. Dama srce. I lako je da se upamti sve. Znači, upamti dama srce nam je za kasnije ostaje ovdje. Stavit ćemo ovdje zato što će nam trebati za kasnije. Za početak nam trebaju kečevi. Jedan kec, drugi kec, treći kec, četvrti kec. Pazi ovo, ovo je potez koji se zove twist, brate. Ako uradiš jedan put ovo, jedna karta špil u svem ovom sranju se okrene. Pazi ovo, uradiš drugi put. Još jedna karta se okrene. Zajebano. Pazi ovo, treći put. Još jedna se okrene. Pozdrav, četvrti put već je najteže zato što već znaš šta da aparatiš, ali gledaj, brate. Četvrti put. Posljednja karta se okrene. Sad, pošto sam rekao ipak da je kockarska demonstracija i sve nije zanimljivo uopšte, čak što više je dosadno da se gleda mijenjanje ovih karti, kako okreću leđa nama, tako pazi sad ovo. 4 keca su dobra karta, dobra ruka u pokeru, ali mnogo bolja ruka u pokeru je jedan kec, jedan kralj, jedna dama, jedan žandar i tvoju damu, mislim našu damu koju smo izabrali, da uzmemo da je pretvorimo, ako nije problem, u jednu desetku koja čini jedan royal flush. Što povlači par zanimljivih pitanja sada ovdje, jer do malo pre ovo su bili kečevi, a ovo je bila tvoja karta, tako ćemo vidimo sad šta ćemo da uradimo baš po tom pitanju. Gledaj, moramo prvo nađemo kečeve, to ćemo ovako da uradimo. Kečevi se stvore na vrhu. A sad moramo nađemo tvoju damu, ili našu damu koju smo izabrali. Posmatraj ovo. Ne, stari su me. Gde su otišli? Otišli su negde u sredinu. To je tačno tamo negde gde je dama. Zarobili su jednu kartu između. Ta jedna karta je dama srce. Nije loše, boga mi, nije loše ovo, a? Eto tako, to je bila kockarska demonstracija, koliko je lako varati na kartama, pa ko želi da igra karte sa mnom, nek se javi. To je bilo to, za još magije posjetite kanal, ako vam se sviđa prijavite se, hvala na gledanju, pozdrav, džebra, tebra, ćao!